Stara narodna izreka kaže, bolje imati dobro komšiju nego dobru ogradu. Šalu na stranu, kako izgleda kada se spoji mladost, ambicije, želja za uspehom, vredan rad i puno znoja, slušamo u storiji koju smo snimili u Staroj Pazovi. Jan Dvornicki i njegov komšija Zdenko Jašo, danas partneri u poslovima u polju. Od malih nogu sam krenuo, deda se bavio, tata nastavio, pa sam ja, što kaže, išao u poljoprivrednu školu u Ftogu i tako da sam nastavio time da se bavim, nisam nešto drugo ni probavao mnogo, radili smo malo i povrtarstvo ranije, sad smo to ukinuli, sad samo nema radne snage, radimo samo ratarstvo od kultura, kukuruz, soja, suncokret i pšenica. Partneri smo od pre par godina, ušli smo u neku priču tako našu, zadovoljni smo s tim, idemo napred. Mehanizacija malo smo uzeli ja i oni i tako pokrivamo se. Nemam ja brata ni sestru, on ima sestru, ali ajde, treba muško u poljoprivredi, tako da zajedno smo ušli u te vode. Jan je završio poljoprivrednu školu u Ftogu. Znanja stečena tamo uz iskustvo koje je nasledio od njegovih starijih generacija jesu pokazatelj sigurnog uspeha u bavljanju ratarstvom, kaže on. Ove godine skinuli su oko 4 tone po jutru pšenice. Nisu zadovoljni ni prinosom ni cenom. Generalno je loše što se tiče svih žitarica cena. Eto i suncokred, juče smo krenuli nešto da radimo. Neki raniji hibrid i bilo je oko tona i po katastarskom jutru, što je opet, što kaže, računica je jasna, nema ništa. Nema to je bilo ranijih godina? Po išlo je i do 2,5 tone po katastarskom jutru. I sad prepoznajem da je svemu tome uzrok neka suša i ovo sve što nam je ranije prispalo. Pa suša, da. Suša, još suncokret to najbolje podnosi, tako da možemo samo gorem da se nadamo što se tiče soje i kukuruza. E sad, ajde, imali smo taj vetar, tako da je, bar ovo što smo radili, bilo je nekih 30% palo na zemlju, tako da to je doprinjelo umanjenju prinosa. Hibrid DKC, znači FAO grupa 500, solidno izgleda. Mogu vam reći da sam zadovoljan. Znači sad, cena kakva će biti, čujem već da će biti katastrofa, ali ja tu ne mogu da utičem ništa, ni ja, ni vi, ni niko od nas. E sad, trebaju nam samo kile za svaku kulturu, treba borba. Ajde, prošle godine smo imali veći vetar, oluju, i grad i oluju gde nam porušio kurus i suncokret na 90%. No sad, vidite i sami za nas i u okruženju nije to tako loše. Ima do 20-30% gde se biljke polomile, pale na zemlju i od toga nema ništa. Mislim da više ne može ni da pomogne kiša, bar ove ja sejem ranije sorte, tako da to što se nje tiče gotovo je sad normalno sve bolje kad sazreva, kad je neka umerena temperatura, nego prisilno, što kaže, na 40 stepeni sve gori, tako da gubimo i tu na prinosu. Soja će doći evo vrlo brzo, znači za nekih 5-6 dana, opet kažemo te ranije hibride, do kasnijih hibrida neće biti opet u plafon, znači suša odradila svoje. Imali smo kišu, ali da kažemo neke termine gde bi trebalo da malo, ta soja je takva specifična gde ona ne voli ovakve vrućine. Pričaju na televiziji 40 stepeni, to je bilo malo više, preko 40, znači biljke su spaljene, osušene već. Šta će biti, biće, ali očekujem pojutru oko tonu i po da će biti soje. Krenulo je to pre par godina, normalno te subvencije i te neke konkurse koje treba konkurisati da bi se prošlo. No, tu smo mi uradili neku priču, tako da pomogla je da kažem, država na neki način s povraćajem 40%, 30%, zavisi za kako koju mašinu. No ima tu mašine koje smo isplatili i mi u kešu gde nije bilo povraćaja. Kako Zdenko kaže, od jutra do mraka su na njivi. Kako se radi u partnerstvu, lakše je organizovati se za predah i kratki beg na godišnji odmor. Posle žetve pšenica, znači tu gađamo uvek tako na godišnji da odemo oko od 17. 18. 20. jula do 1. augusta da dođemo. Tako i sad smo odradili, stigli smo kući, mada sam tipovo da će suncokret da se skida malo ranije, ali evo, juče smo počeli da skidamo i njega. Tako da kako koji hibrid, ranije hibride normalno sad će da počnu svakim danom i danas i sutra, i sklopit će se tu i sa sojom normalno i preći će se na kuruz. Što se tiče radne snage, tako je, znači mi što bi platili
nekog čoveka da vozi na ne znam šta. Imamo mi još, hvala Bogu, drugara i u familiji, tako da nas ima, ali stvarno je to deficit. Za njihovu dušu ovi mladi poljoprivrednici imaju nešto vinograda i voćnjaka. Međutim, za profesionalnu proizvodnju obrađuju oko 100 hektara zemlje. I kako kažu, lutrija je rad pod otvorenim nebom, ali treba naučiti biti istrajan. Svaki pad je jedan uspon, tako da idemo dalje. Ne vredi da kukamo, pred nama je veliki posao, treba uraditi to, pokupiti koliko toliko ima na njivi, gde ima više, gde ima manje, kako koji hibrid, ali u suštini živa glava, idemo dalje. Dokle ćemo da izguramo, vidjet ćemo, ali navikli smo to što kaže i volimo to, bar ja volim to što radim, zato se najviše i bavim i normalno, ajde. Kaže, sam svoj gazda pa još nekako guramo, sad dokle ćemo na ove cene, vidjet ćemo šta će biti. Pozitivan stav ovih mladih poljoprivrednika vetar su leđa mlađim generacijama. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.